Sramte bila, Gaj! Niste znali da je to živa lutka, jel da? E, devojčice, dragi, a kako se pretvarao sve vreme, jeste vidjeli? Da. Jo, kakav je bezobrazni, hteo namjerno da vas uplaši zato što hoće sve igračke samo za sebe. On je Gaj, zove se Gaj, i on je novi član naše ovde porodice u studiju i voli stalno da pravi neke spačke. Da. Ja vas mnogo uplašio? Ne. Nije strašno? Ne. Dobro, vidjet ćete do kraja, nije on toliko nesimpatičan. Čak i sladak, mislim ponekad. Vi ćete odlučiti da li može posle da proba ovo što mi napravimo, može? Da. Da. Može. Može! Kako se zovete vi? Hana. Anika. Anika i Hana. Da. Da. Koliko ti, Anika, imaš godina? 5,5. A ti? 8. 8. Ne, 9. 9. Pa koliko? 9. Ipak 9, dobro. Gde si pošao, Gaj? Sedi tamo, ajde. On je odmah krenuo da i njega pitam kako se zove i da njega pitam koliko ima godina i sve ostalo. Znate šta ću danas da pravim? Ne. Nešto vrlo lepo što će se vama sigurno dopasti, dakle svoj deci sigurno, a što da ne i nama odraslima. Više će biti akcenat ovdje na dekoraciji, što torte, što jednog smutija, što nekih korpica čokoladnih, nego na samom receptu. Torte može biti recimo ova konkretno od čega hoćete, ali stvar u dekoraciji. Slaga. Šlag? Može šlag, bit će tu i šlag. Bombone. I bombone, sve volite? Da. Da, svega ima. E, gledajte sad ovako. Svako može da napravi ovaj biskvit kakav god hoće, za kolač. Mislim, to su svi radili nekad neki. Samo napravite dva. Jedan veći, ovako i deblji, i drugi manji. Ako nemate neki svoj recept, idite na naš sajt, ima ih makoliko hoćete. Dakle, kada napravimo i ispečemo takva dva debeljuškasta biskvita, možete da ih natopite ako hoćete da imaju neki poseban ukus, nekim sokom, možete da stavite unutra kakao pa da budu čokoladni, možete šta hoćete. To je već stvar vašeg izbora. E, onda, ili uzmite neku konzervu pa isecite, da bi vam bila kao neki neka modla kojom ćete izbušiti ovo, ili uzmite čašu neku veću, potpuno je sve jedno, sve u svemu. Na sredini ovako izbušimo, opa, ovaj biskvit, izvadimo i sad, oho, ajde ispadaj, tako, možete da isečete, ćete da vidite, nožem, da ima kao dno čisto unutra da stavite, pošto sad ovdje nema dno. Evo ovako, stavit ću unutra dno da ima. Gde si pošao? On tako voli da obitava ovde, čak i kad nema nešto da... Eto, čisto da je tu. Sad ćemo ovaj drugi, dakle sad ću ovaj staviti sa strane, ovaj gornji deo ću također da izbušim, isto po sredini. Ovako. I, evo ga, od ovog dela ću isto samo da uzmem vrh, na primjer, da imam za gore. Ovo možete da iskoristite ostatak za što hoćete, kuglice neke ili sve jedno. I sad gledajte, uzet ću malo šlaga. Je. Voli šlaga. Da zalepim gornji deo za gornji. Čisto da stoji, da ne mrdam. Možete i čokoladu ili što hoćete. Šta radi? Se samo obali. Kad ga pogledam, kad pravi neke zavrzlame. I sada ovaj gornji deo stavimo na donji, ali da rupa u sredini, evo vidite, ovako ostane. To je suština. I sada... Mama, kada si ti meni ovo da napraviš? Mama je tamo iza. Klima glavom, kaže hoće. Moraš, mama, šta da ti kažem, sad je gotovo. I sada ćemo uzeti punu činiju bombona. I sad vi možete izabrati vi koje vi volite bombone. Mogu gumene, mogu... Idi tamo ubaci mu jednu bombonu, molim te, usta. Evo i ti, idi stavi mu jednu usta, slobodno. Tako, evo i ti. Pusti ruku! Šašali ga i... A ti jednu bombonu da mi daš. Hvala!
E tako, dakle, sad stavimo u ovu rupu u sredini. Štiklice. Bombone. Hoćete vi da stavljate? Da. Da. Ajde. Kako? U sredinu. Evo ga. Stavit ćemo sve unutra do vrha bombone. Ne. Ko više voli čokoladu, može kockice čokolade unutra. Može kandirano voće. Ko šta voli, neka stavi. Čokolada, njam, njam. Njam, njam. A možemo i da pomešamo svega pomalo. Evo ga. Dakle. I sad ću ovdje ovako još da ovo stavim. Preko toga mogu da zatvorim, tako da se ne zna šta je unutra, da bude iznenađenje. Ovako stavim. E, da. Poklopac. I sada možemo preko da stavimo da li šlag, da li ćete ukrasiti sa nekim šlagom u boji. Je kao ono nekada, kada su se zatavno pravite se mrtvi. Životinje kad ih tako je u šumi. Da. Samo se pravi da ga nema. Dobro, kao što sam rekla, sada možemo ovako da ukrasimo. Hoćete vi ga krenete? Maš, nema veze. Može biti neki u boji, šlag da vam mama ofarba, ili za čokoladu prelije, ili kako god. Evo, možete da stavljate. A ja? Ano, sad ću. Ne moram samo jedna, evo tebi isto. Čekaj, sad ću da ti dam. Evo ovako. Može? Da. Pa ćete da vidite kako to isteče, kako će da izgleda. Dok vi to radite, za to vreme ja ću da pokažem čokoladne korpice. Da te opetiš, evo Zlato. Tako. Čokoladne korpice kako možemo da napravimo, ukrase isto, koji su jestivi. Uzet ćemo, vidite ove korpice u kojima stavljamo... Pa da si ti meni to, mama, da napraviš. Opet. Mama, imaćeš ti što što da radiš, izgleda. Da, da ti kažem, tako je kako je. E, tako je, uzeli smo čokoladu. Stavimo preko korpice. Stao je. Sve u svemu. Stavite tako čokoladu preko korpice i ne treba da bude ravnomerno, dakle samo ponegdje ovako malo da pada, da curi sa strane, u tome jeste draž. I sada ćemo ovo staviti u frižider da se malo stegne. I vode. Kako si ljubazan, samo da bi dobio nešto na kraju. I pogledajte sada. Ovakve su kada ih izvadimo iz frižidera, dakle kada su hladne i onda... Uzao je! Uzao je! Dobro, evo neka ti bude. Uzmi ovo. To smeš. Od majko mi, a neka smo ga se bar malo rešili, sad ćemo ti šta da jede. E, dakle, ovo su korpice koje smo izvadili iz frižidera, samo skinete i dobijete, vidite ovako, male korpičice od čokolade. Ima ih ovdje još, koje onda možemo da punimo, na primjer, malinama ili isto bombonama. Hoćeš i da puniš ovdje malinama? Ja ću, ja ću. Napuni ove dve, na primjer, tu. I sada unutra možete da stavite isto malo šlaga, na primjer. Evo ga. Evo, ovdje ću ti staviti malo šlaga. Pa stavim maline. I sad možete da jedete ove korpice ovako, samo tako da ih i poslužite kao ove korpice. Evo ovako. Evo. A možete da stavite i kao ukras na neku tortu. Evo ovdje jednu malu torticu, pa ćete da vidite kako to izgleda. Da vam bude lepa dekoracija. Evo je. Aha. Dakle, ova korpica sa malinama je ovo što smo sada mi ovdje pravile, vidite? Da. Evo ga, to je to. Sve smo napravili. E, i treća stvar koju možemo lepo da je ukrasimo, to je jedan smuti, koji je pritom i zdrav i dobar. Zamrznute banane, dve stavljam u blender. Dodaću sok od pomoranđe. I sada, ovo je gotovo, dovoljno. Ko hoće, može unutra da doda neki protein, to ima da se kupi. Sad, da li ćete od kokosa ili od čega god, ne morate. Ovo je sasvim dovoljno. Dakle, banana i... Usta je! Idi jedi,
molim te, Gaj, molim te, idi tamo. Samo da očistim kuhinu. Posle ćemo da čistimo, nema više trenutno ništa da se jede ovdje. Dakle, stavit ćemo ovo u blender, dovoljan je sok i banane smrznute i izmiksamo. Kad je gotovo. Ti izviraš od svuda. Samo fali kad otvorim frižider da mi izleti. E, ovako i sipamo u čaše. Možete da stavite i led unutra i ne morate kako god hoćete. Evo ga. Ali je suština ovdje, kao što sam rekla, u dekoraciji. Dakle, ovo možete da stavite na običan sok od pomoranđe. Da iscedite, da probušite kroz sredinu pomoranđe jednu slamčicu. I da onda ovako stavite. Ha? E, i ovo je gotovo. Dakle, evo, stavljamo ovdje i ovaj smuti. I sada ćete da vidite tortu. Ovu koju su i devojčice ukrašavale. Ovdje imamo jednu još i gotovu. Ukrašenu ovako, može? Aha. Mada je vaša još lepša. Evo, znaš, lepša mi je vaša od ove moje. Zato što je slađa. E, tako. Ćemo zajedno sada da sečemo ovo da vidite kako izgleda. Da. Može? Obratite pažnju, ljudi. Stavit ću odmah ovdje tanjir sa strane. Ako krene da pada, da pada u tanjir. Dakle, sad neko mi donese ovako tortu, Gaji, slobodno može da gledaš. Sada izvoli, ovo i za tebe. I isečete tortu ovako i niko nema pojma šta ga čeka. Tako. I onda ovo drugo. Parče. I sada kada izvadite, to bude... Uaba! Ispadnu bombonice, sve. I to bude jedno lepo iznenađenje. Slatko? Da. Da. Gaj, šta je bilo? Ništa. Nisi pao u nesvest? Pa nisam i uvijek krenuo da uzem tortu. Šta ćemo da damo Gaju? Tortu. Obe torte. Sve tri torte. Ne, jedno parče. Jedno parče? Ja sam spremio poklon za vas. Evo, ovo ti dajem, vidi. Ispruži ruku za jedno parče torte. Strašno, strašno, strašno. Evo vam, drugari, jedite vi šta god hoćete, to je sve vaše. Hvala, Natoša, drugari. I dok jedete, ja samo... Pravi si drugar. Vrati nazad to. Ovo je za tebe parče, malo li je. Ko je? Evo ti ovo tu. Tako. A mi ćemo... Ne! Ne! Odošle svi. Ostala nam je ova je puna bombona. Mislim i ona je do duše. Imamo kućni savjet, našu stalnu rubriku gdje nam se javljate vi. Hvala vam na tome. Sada je Isidora Novaković sa nama. Da vidimo koji će nam savjet dati. Pogledat ćemo tamo onu tetu. Slobodno nam i vi pišite. Šaljite u stvari, nemojte pisati. Šaljite kratke video snimke običnom kamerom, odnosno vašim telefonskim aparatom. Snimite i pošaljite neki savjet za koji mislite da je koristan, da je dobar. U jednom trenutku izvlačit ćemo neke nagrade za sve vas i tako. Da vidimo šta mi Isidora poslala. Zdravo Nataša, veliki pozdrav tebi i ekipi u studiju iz Rudog iz Republike Srpske. Evo od mene jedan praktičan savjet koji se tiče sjeckanja crnog luka. Budući da je crni luk neizostavni sastojak gotovo svih slanih jela i kod mene u kuhinji se svakodnevno koristi, ali isti svakako prilikom sjeckanja iritira. Kod mene je ta reakcija naročito izražena, pa kako ne bi do toga došlo, crni luk nakon što svakako ako skinemo taj prvi sloj, stavlja se u toplu vodu na 2-3 minuta i onda se sjecka na vlažnoj dasci sa vlažnim nožem. Još jednom veliki pozdrav od Despota i mene. Hvala Isidora, Desputu poseban poljubac. Šaljemo, dobar je savjet, sviđa mi se. Imam problem i ja, stalno plačem. Kako je ovo, devojke? Lijepo. Je lepo? Mm-hmm. Da, valite. Ono ga je tamo, sakrio se. Ajmo da ga zagrlimo, dobar je.